Najveće interesovanje za prvi televizijski demo festival Bunt Rock Masters je vladalo među bendovima koji dolaze iz Beograda i iz gradova najbližih Beogradu. Zato smo održali 4 četvrtfinalne takmičarske večeri u Zemunskom klubu Fest. 2 tokom decembra i 2 tokom januara. 22 benda ste već upoznali, večer ćete upoznati sledećih 24. Prvo veče je bilo malo, po mom nekom viđenju, tamno obojno. Jednostavno, svi su bendovi, valjda i svojim muzičkim opusom i svojim stavom, zagovarali neku prilično elegičnu i tamnu atmosferu. Treće veče u festu je bilo najčudnije po pitanju atmosfere i među publikom, među bendovima. Čak mislim da je i autorski i svirački možda bilo najslabije. Postoji jedan jako važan moment kad svira mnogo ljudi. Možda jedan bend može da podigne energiju za sve. Isto tako, neko može da uruši energiju za sve ostale. Interesantno da su te večeri svirali isključivo beogradski bendovi. Eto, a možda se tako jednostavno dogodilo, mislim. Da kažemo da je bila viša sila. Veče su tada nije bilo potpuno drugačije i opet mi se čini da su nekako od startu, bendovi, članovi bendova, mislim oni koji su svirali, oni su u ostalom i najvažniji, zbog njih ovo i radimo, bili bolje raspoloženi, čini mi se. To su raspoloženje preneli na publiku. Imali smo bendove koji su super svirali, imali su super ideje, super pesme, ali nisu imali adekvatne frontmene. I video sam da dolaze još neke nove snage, da ima nekih novih, potpuno drugačijih rešenja koje ti bendovi pružaju. Stilski su bili različiti, pojavili su se i neki reggae ska bendovi koje nismo imali ranije u konkurenciji i pojavili su se neki bendovi koji su imali jako interesantan scenski nastup, što također nismo imali ranije. I ono što je meni bilo posebno drago, nadam se da je to negde će ostati zabeleženo, čoveku na bini pukne žica na gitari. I on u istog sekunda kaže, mi bi da nastavimo, jel može gitara? Neko od onih koji sede i piju piće pozadi, koji su završili svoju svirku, vadi gitaru i čovek u roku od jednog minuta nastavlja svirku. U istom štimu. Mislim, to je zaista, eto, još jedna od stvari koja meni onako ostaje kao značajna. Ne mogu da dopustim da se on, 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 ne mogu da Tokom 7. i 8. četvrtfinalne takmičarske večeri prvog televizijskog demo festivala Bunt Rock Masters, a 3. i 4. beogradske održane u Zemunskom klubu Fest, nastupilo je najviše bendova 24. Bile su ovo dve prilično različite večeri i što se tiče atmosfere, ali i stava bendova prema poslu koji treba da urade. Ne ocenjuje se samo način na koji svirate, najvažnija muzika koju izvodite, ali i način razmišljanja, ponašanje na bini, ponašanje van bine, odnos prema publici, odnos prema sebi. Ako su postavljena određena pravila na festivalu, onda ta pravila moraju da se poštuju. Svi bendovi moraju da sviraju na istoj opremi. Mora da se poštuje planirano vreme nastupa, takođe, svi bendovi imaju isto trajanje tonske probe. Veoma je važno kakvu poruku šaljete sa bine, ali i kako medijski predstavljate ono što radite. Mnogi bendovi, nažalost, bez obzira koliko godina postoje, ne umeju još uvek da razmišljaju o svojoj karijeri na ispravan način. Ja sam Ivana Nikodijević, ja sam kantautor i nastupam kao Ivana Nikodijević svojim imenom i prezimenom. Okupila sam bend koji me prati, oni se zovu 3 metra straighta. Meni je fora da konačno nekome otpevam te svoje pesme. Sviđa su mi samo svirke. Eto, svirke, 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 koncerti, udovanje. Thank you.
Jednostavno sam od malena u rock'n'rollu. Ćale mi bio klavijaturista, svirao u Suncokretima, Keva je slušala Queen i Pink Floyd i ja sam jednostavno morala da krenem tim putem, iako mi to nije bilo nametnuto. Ništa drugo ne radi. Rock, grunge, punk, sve što ima neku distorziju, mene odmah privuče. Meni je to ono praženje baterije. U stvari punim baterije tako što ih praznim. Tako da je to moj žanr, definitivno. Ja neću sad da me provode, da ne bolode. Zovem se Stefan Megić, sviram bas u Mentalnoj korekciji. Mentalna korekcija je bend koji je nastao 2012. godine. Govorimo o našim životima, o životima koje nas okružuju i pokušavamo da objasnimo našu perspektivu sveta i našu perspektivu korekcije. Rizik je najzanimljivija stvar u životu. A sa druge strane i ljubav prema nečemu. Ja ne bih se osjećao iskreno kad bi svirao nešto drugo. Zašto imamo entuzijazma? Zašto ne bi imali entuzijazma? Mi smo tu da nateramo druge da takođe imaju entuzijazma. Tu smo da napravimo haos. Mi smo bend Stvor iz Beograda i nastali smo 2014. godine. Tekstovi govore o svemu i svačemu, uglavnom o nekim ličnim iskustvima koje sam ja lično doživeo, nekim društvenim problemima. Mi smo to kao nazvali neki groove metal, nu metal, ima svačega. Mi se trudimo da poruka stigne što dalje. Mislim, to je bunt prema jednom sistemu, ne samo tome. Imaju tu nekih, kažem ti, ličnih iskustva iz koje možda neko može pronaći za sebe neko rešenje ili neku poruku ili da se usmeri na neku akciju, nije bitno, znaš. Opravdali se ovaj naziv Bunt Rock Masters. Mladi buntovni ljudi koji pokazuju da rock nije umro u ovoj zemlji. A hvala Bogu da većina nisu doktori za rock'n'roll, nego su onako baš završili master, što je sasvim dovoljno kada je reč o rocku. Pa večeras bilo je i ovako i onako. 50% super bendova, 50% dobrih bendova koji, ako promene pevača ili nekoga, mogu biti dobri bendovi. U velikom broju bendova je jako dobrih svirača. I to mladih ljudi, baš ono, baš mladih. Mnogo su navežbani i mnogo bolje zvuče nego neke moje generacije kad smo počinjeli da sviramo. Problem je što sve to zvuči kao čuli smo sve to negde. Ima par bendova koji se izdvajaju, dva, tri, ne bih sad ih imenujem. Dao sam im svoje ocene. Tačno se čuje ko je šta slušao i na kojim bendovima se izgradio, svejedno domaćim ili stranim. Tako da tu već ono, kad je reč o tom autorskom delu, pa ne znam da li će festival da promeni kreativnost bendova, ali će da podigne sve to na neki više nivo, da će bendovi više se trude. Da će možda izvučimo neke nove bendove koji nisu bili večeras ovdje. Naravno, treba da se desi nešto tako.
Mi smo bende Norna Blajsna, dolazim iz Beograda, u martu slavimo treći rođendan. Mi se svi znamo jedan dugi niz godina, recimo 6-7 godina se družimo. Od pre 3 godine smo napravili ovaj bend i u tom nekom periodu smo počeli da koristimo termin Blajsna, što je zapravo neki interni žargon za druženje. To smo zapravo mi, mi smo Blajsna. Bubnjer je na biohemiji, ja studiram norveški, gitarista je na kompoziciji na muzičkoj akademiji i basista je političke nauke i diplomacija. Nekada su to ljubavni tekstovi, nekad su neki filozofski o kako mi kao 21-godišnjaci posmatramo svet i ovaj život, zašto smo ovde, kako grad utiče na nas, neke stvari koje nas okružuju, svakodnevnica i tako dalje. Ja se vodim ideologijom da šta god da krenete da radite, desit će se, uspeće pre ili kasnije, samo pitanje vremena. Mi smo band Revolt, postojimo od početka 2014. godine i tad smo već izdali naš prvi EP pod nazivom Protest. Da li si sreća, da li si glada, ne znam koliko čekaš, imaš trpljenja. Tekstovi su za ovaj konkretno prvi album koji treba da izađe angažovani, politički angažovani, i govore o trenutnoj situaciji u državi. Mi se trudimo da eto podignemo svest kod mladih i da jednostavno kroz naše tekstove dopremo do mladih osoba da se bore za svoje prava, da probaju nešto da postignu u svom životu, koliko god je teško u ovoj našoj državi. Jako je bitno da istrajete u svemu tome. Mi se trudimo da eto stalno izbacujemo nešto novo, da ljudima pokažemo kroz spotove, kroz muziku, da se nešto dešava na našoj sceni, da bendovi rade, da ljudi trebaju da posećaju ovakve manifestacije. Kogod bude rešio da napravi bend, samo treba da istrajete i da se trudite što više. Sada mi reci, šta da radim, sve će mi biti, ja sam to da, znakove tvoje da konačno vidim, sada ih vratim, sada ih znam, ima rešenje. Mi smo Sprži Šapca, osnovani smo krajem 2011. godine. Sadašnji članovi benda su Lazar Jović, bubnjevi, Jovan Kostadinović, bas i Tomislav Đukrić, vokal i gitara. Ja. Ja imam 17, basista ima 15, a bubnjar ima 13. Mi smo inače iz rokerskih porodica, svako nam se bar neko porodici bavi muzikom ili bavio. Jednostavno to volimo, punk rock sviramo i tako. Tekstovi uglavnom govore o nepravdi, o ovom vremenu, o kritikama protiv društva, današnjeg i tako. Treba se potrudi da bi se nešto stvorila kao dobro. Mislim što ovde, nemam da kažem. Mislim što ovde, nemam da radim. Vršino su to svi, odnosimo odavde. Ne opričem se, i ne dostanem se. Nađi me u nekom novom svetu. Ja uživam sad u ovom letu. Nađi me u nekom novom svetu. Jer ako ostanem ovde, na preću veliku svetu. Mislim da svakako će na kraju konkurencija da bude jedna vrlo, vrlo ozbiljna. Vrlo ozbiljna, jer ovde ima stvarno odličnih ona momaka koji jako dobro sviraju i devojaka i imaju stvarno veliki potencijal. Ovo je ceo vaš, kako bih rekao, projekat ili kako bih ga nazvao već, poduhvat, je stvarno odličan, zato što će stvarno pomoći mnogima koji su zaista imaju kvalitet da mi svi ostali ne izgubimo taj kvalitet negde
u nekoj težini života ili ne znam već šta bih, kako bih to nazvao, da im se da malo motivacije i neke mogućnosti da osete da ipak postoji neka mogućnost. Za njih to je lepa stvar i podržavam. Mi smo bend Besnik Liste, postojimo od februara 2010. godine iz Beograda. Sviramo reggae, rap, ska muziku. I mislim da pravimo revoluciju što se toga tiče, jer ja još nisam čuo bend koji svira tako kao mi. Atmosfera! Zagrljaju sebe, jak u jedan novi plan. Uvek sam, nikad sam, uvek sam, nikad sam. Zavezan za sebe, a opet slobodan. Besnik Liste imaju tu jednu podeljenost tekstova, bunt i revolt i rock'n'roll, dok je druga sa neke filozofske strane, pogleda na život i uopšte na svet. Mi učimo ljude, dižemo svest o tome da se gleda pozitivno, jer svi znamo da je mladim bendovima teško, ali ja prosto neću da pričam o tome, ja ću da pričam o tome kako nam je lako i kako, ukoliko mi želimo, možemo. Budi svoj i budi dobar. The Somethings postoje od kraja 2011. godine, međutim, u svom sadašnjem sastavu postoje od 2013. Tekstovi Somethingsa, kao i muzika Somethingsa, se još uvek pronalaze. Glavna tema koju prepoznajem, koja mene najviše inspiriše, je zbunjenost otuđenih pojedinaca u savremenom društvu. Što smo zbunjeni? Pa, znate kako, zato što za razliku od svojih roditelja, ne znamo da nas čekaju poslovi, ne znamo da nas čeka sigurna budućnost, mnogi drugovi sada, i u budućnosti i u prošlosti odlaze odavde. Prosto nismo sigurni kako će izgledati sutra. Ne bih Somethingse nikada nazvao nešto naročito borbenim bendom. Tvrdoglavim i upornim, to svakako. Eto, mi pokušavamo donesemo malo zvuka i malo boje. Sad nema više drugova. Ingus Podali je osnovan 2011. godine. Što se tiče muzike koju radimo, uglavnom eto, mi to svrstavamo u neki alternativni rock. Shvatili smo da ili ćemo se baviti time iz hobija ili se nikada time nećemo baviti, zato što verovatno je nemoguće zarađivati od toga. Ali opet to nas je nekako navelo da budemo ono, iz inata ćemo da se bavimo time, eto, baš hoćemo. Druženje, probe, sviranje i jednostavno nemamo sad, da kažemo, neki viši cilj nekog dostizanja, ne znam ni ja čega, jednostavno to nas ispunjava onako i dovoljno je jedan čovjek da dođe da nam kaže, e, ljudi, to što radite je super i mi smo wow. Bunt, demo Rockmasters je sjajna stvar za bendove da prvi put izađu pred nekim auditorijom i da imaju neku mogućnost malo šire prezentacije i to je super i što se održava po celoj Srbiji. Međutim,
ja odmah moram da malo krenem da mračim. Ja imam strašno veliki problem kada vidim koliko se bendovi ne pripreme za to. Dobro je što ima različitih muzičkih pravaca, bendovi umeju da sviraju, ali nemaju čist i jasan stav. I to je neverovatna stvar koja fali, a da ne pričamo o vizuelnom identitetu. To ja mislim da u ovoj zemlji nije bilo u zadnjih, ono, osim parcijalnih slučajeva, nije bilo u zadnjih 30 godina. Pa eto, ja sam tamo 2008. na prvom demo festivalu u Banja Luci držala jedno predavanje o vizualnom identitetu i rock muzici. To i dalje mislim da treba da se drži takvo predavanje, pa bi možda mladi bendovi nešto i naučili ili shvatili da je vrlo potrebna jedna vizualna prepoznatljivost i vizualni identitet, što grafički, što modni, da bi upotpunili svoj stav i svoj nastup. Sa jedne strane, dobro je što bendovi imaju priliku, sa druge strane, neki od njih mora malo da maknu iz 60-ih godina i da shvate da nije poenta kako sviraš, već šta sviraš i šta hoćeš da kažeš. Ja sam pevač benda koji se zove Tobija, znači beogradski sastav koji je nastao 2007. godine. Dopustite da moja malenkost izusti bare nekoliko reči. Ja sam ono mnogo star, još malo pa pola veka, najmlađi je tipa nešto više od 20 godina. Znači tu je četiri generacije u tobi. A ne vaša krkavlje pa, ko je uspeo na ulicnicarko... Pevaću na svom jeziku, svojim ljudima koje volim. Znači ja volim ovaj Balkan, volim ovaj grad, volim Beograd. Mislim, ja sam beogradski, balkanski nacionalista, ne mogu se družim sa strancima. Jednostavno ja volim ove prostore. Realnost na suvo. Eto, to je to obija. Zlurade i buba, stvaraš ti probleme. Duhove zemlje ti ne znači ništa, jer voliš tamo, a mrziš ovde. Moja je dedovina picimar, moja je dedovina picimar. Moja je dedovina picimar, a gde je tvoja, a gde je vaša? Mi smo Armoš iz Vrnjačke Banje, inače trenutno živimo u Kragujevcu. Kao bend postojimo još od 2010. godine. Nama nije cilj da govorimo o politici, o problemima, nego da u svemu tome nađemo neku pozitivnost, da se produhovimo jednostavno i da tražimo neku lepšu stranu života. Pa uvek postoje lepša strana života. Ako gledamo i ako se zaglavimo samo u probleme, nije to to. Moramo naći u svemu neku lepšu stranu. Trebamo svi zajedno da se udružimo i da menjamo prvo sebe, pa onda možemo da se žalimo na ostalo. Bend iz Beograda, sastavski, postojimo jako dugo. Bend je u prvoj nekoj postavi postojao još od pre 15 godina, ali u ovoj nekoj postavi postoji, znači, zadnjih, ajde da kažemo, 2-3 godine. Uzela bi se, ali daješ mnogo manje, sve u svemu mislim u palu, mi smo sanje. Ovaj bend je ranije svirao, da kažem, neki punk rock otprilike, međutim, već dugo smo u nekim drugim pričama i sviramo neki world music.
to je jedno, jedan način da se mi svi onako izrazimo najbolje što umemo. Čini mi se da je to neka sloboda koju pokušavamo da svi doživimo, pa eto, kroz muziku i kroz neko stvaralaštvo se, kako da kažem, izražavamo na kraju kraja. Nikad ne odustaj, trudi se da daš sve od sebe, da ono što znaš i umeš da radiš, na najbolji način predstaviš i sebi i drugima oko sebe. Svake subote i svakog četvrtka budite i vi deo prvog televizijskog demo festivala Bunt Rock Masters. A ja verujem da vas najviše zanima ko je sa beogradskih četvrtfinalnih večeri održanih u januaru prošao u polufinale. To su bendovi Dingo Spodali, Revolt, Besne gliste i Tobija iz Beograda, grupa Sprž iz Šapca i grupa Armuši iz Vrnjačke Banje. Vidimo se uskoro ponovo. Sada mi reci šta ja da radim, sve će mi biti jasno ko dan. Znakove tvoje da konačno vidim, sada ih pratim, sada ih znam. Uvek znam, nikad znam, uvek znam, nikad znam, u celoj sam, iako je novi plan. Uvek znam, nikad znam, uvek znam, nikad znam, uvek znam, još slobodan. Nađi me u nekom novom svetu, ja uživam. Sad u ovom letu nađi me u nekom novom svetu, ja postajem ovdje na treću veliku svetu. Ja stojim, stojim, nikamo nikam, sam bit će porina, sam to ne oči. Ja stojim, stojim, nikamo nikam, sam bit će porina. Znaj da postojim, ne znam, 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 ne znam,